Dame i gospodo, Srpska radikalna stranka je odlučila da napusti sednicu Narodne skupštine koja je bila predviđena da se ministrima postavljaju pitanja iz razloga grubog kršenja načela podele vlasti i poslovnika. Mi smo već dve godine od 2016. parlamentarna stranka i nijednom nismo za te dve godine stigli da postavljamo pitanja vladi. Podsjetiću vas da smo mi druga po snazi, po broju poslanika stranka u parlamentu Srbije, a ova sednica, poslednji četvrtak u mesecu koja je predviđena za saslušavanje vlade, se pretvorila u farsu, jer su pre svega vladajuća većina podeljena na mnogo manjih poslaničkih klubova i počinje se od manjih ka većim, koji samo hvalospeve imaju da kažu za rad vlade Srbije. Opozicija nema načina da postavi bilo koje pitanje, a ministri su neograničeni u svojim odgovorima. Dakle, ako neki poslanik može da priča 3 minuta, ministar ima neograničeno vreme. Tako da u toj lakrdi nećemo učestvovati. Mi smo danas uskraćeni da saznamo šta znači to razgraničenje, šta znači to da se spominje sada sve više i više Preševo, Bujanovac i Medveđa u takozvanom dijalogu sa kosovskim Albancima. Uskraćeni smo da to, da čujemo kako to pregovara vlada Republike Srbije i predsednik Srbije o Kosovu i Metohiji. O tim pregovorima javnost ne zna ništa, ali zato su uredno obavešteni i Tony Blair i Soros i mnogi međunarodni akteri. A Skupština Srbije ne zna o tome ništa. Isto tako, ovo neustavno smanjenje penzija, koje se sada ispravlja arbitrarnim zakonom koji ostavlja mogućnost vladi Republike Srbije da sama odredi visinu penzije, kao i niz drugih stvari. Pre svega, aktuelno pitanje, dolaska Frontexa u Srbiju, to je pitanje suvereniteta Republike Srbije, jer je ova vlada dozvolila da stranci upravljaju granicama Republike Srbije. Dakle, ovo je na šta je spao srpski parlament. Parlament treba da bude iznad i nadređen vladi Republike Srbije, a pod naprednjačkom vlašću je drugačije. Da li ima neki pitanje? Hvala.